derbi je pred nama, utakmica posebna u svakom pogledu, kako se pripremate i neki tvoji utisci? Pa pripremamo se kao i za svaku drugu utakmicu, mislim, treniramo, radimo sastanke, spremamo se, skautiramo, tako da, kao što si rekla, samo pomalo specifična utakmica, pomalo teža, ali trudimo se da sve držimo što je normalnije moguće, da se pripremimo kao za svaku drugu i da odigramo jednu dobru utakmicu, tako da, da popravimo utisak iz Asfela i iz Vilerbana i to je to. Ali i motivacija kod poslednja drugačija i volila bih da mi komentarišeš, bit će tu, naravno... Šta bi ja volila sam? Mnogo vaših navijača, ali će biti i malo Partizanovih navijača, pa koliko to znači u smislu derbija i tog nekog zdravog rivaliteta? Pa dobro, sigurno da raduje ta činjenica, mislim da je to zapravo pravi derbi, kao što se igra, na primjer, na utakmicama kupa, gde imaš onako navijači jedne i druge ekipe i gde vlada i to peckanje, mislim, naravno, zdrav rivalitet i zdravo peckanje i u toku utakmice, tako da nadam se da, da je to nešto što će postati trend i da je nešto što može da se, da se održava i da se nastavi i na buduće bez nekih nemilih cena kao što pamtimo iz pre 10-20 godina, tako da to je to. Radujem, super, mislim, naravno ne bih volio da bude više Partizanovih navijača nego naših, ali što da ne, mislim, dodaće još malo na žaru i na vatri. Koliko, Nikola, na vas kao ekipu utiče pred ovu utakmicu pogled na tabelu Evrolige, gde ste vi na sredini, a Partizan je trenutno veoma, ima veoma lošu formu, mislim? Pa dobro, pokazalo se i sa, pokazalo se da se sve to menja vrlo brzo i da jedno duplo kolo, dva duplo kola, dve nedelje možeš vrlo lako da sklizneš gore ili dole. Eto, mi smo imali neke šanse koje nismo iskoristili. Šta da radimo, idemo dalje, trudimo se da izvučemo pouke, da budemo pametni u budućim mečevima. Oni takođe su izgubili neke završnice, tako da mislim da to ne znači puno. Imaju dobar sastav, dobru ekipu, tako da imaju sjajnog trenera, tako da nema... Mislim, to je to, tako je kako je, ne znam, mislim da i mi i oni možemo bolje, neke naše greške, neke druge greške, ali šta da se radi, idemo dalje i trudimo se da, kao što smo se iskupili pre početka ove sezone, da budemo u play-offu, da budemo u Final Four-u, šta da ne, jedna i druga ekipa, mislim. Kako se ti lično osjećaš pred ovaj derbi, jer ovo ti je prvi derbi posle dugo vremena, sećamo se kako onaj poslednji završen sa, recimo, bifovima, sa navijačima i sa njihovom klupom, kako se ti osjećaš pred ovaj meč? Šta sam... Sećamo se finala ABA lige kada si sa njihovim navijačima i sa njihovom klupom, kada si malo burnije proslavio onu pobedu. Kako se sad osjećaš pred ovaj meč? Sledeće pitanje, ja neću da uopšte ulazim u to. Mislim, postoji akcija i reakcija, tako da nisi spomenuo početak te moje, nego hoćeš da izvučiš iz mene neku izjavu, ali ništa, to je to. Vidimo se, ljudi. Hvala.